Dobrodošli u još jednu emisiju Otkrivanje kolekcije na kanalu Sat na ruci. Za vas ovog puta stvarno imamo pravu ekskluzivu. Pričamo sa Peđom Bojovićem, koji je bivši muzičar, čovjek iz sporta i verovatno najveći kolekcionar Dorsa satova u svetu. Uživajte! Došao Peđa u našu emisiju Otkrivanje kolekcije. Meni je baš veliko zadovoljstvo što mogu večeras da pričam sa tobom. Spremali smo neko vreme ovu emisiju i konačno smo je uspeli da je realizujemo večeras, danas. Zašto je ova emisija toliko specifična? Ti si čovek koji je kolekcionar satova, ali ono što je onako dosta retko, rekao bih, i u nekim prethodnim emisijama smo imali ljudi koji imaju više različitih modela satova, ti si se fokusirao na jedan model, brand, Doxu, nama dobro poznato Doxu, poznato, posebno nama malo, da kažem, starijima. Tako da, kako mi počinjemo ovu emisiju, uvijek uglavnom pitamo goste odakle ljubav prema satovima, kako si ušao uopšte u svet satova, koji je bio to neki prvi sat i onda zašto baš Doxa? Moja priča je, verovatno, spram ovih drugih gostiju malo čudnije, jer ja u svet satova nisam ušao zbog satova, nego sam ušao zbog ronjenja. Dobro. I, ajde da kažem, prvi sat sam uzeo da bi imao kao, pored kompjutera ronilačkog, da nešto što će mi biti kao backup, i to je bila ono, Ecozilla, Citizen. Pre toga sam ono kao mladi punker, srednja škola, nosio sam Ćaletove neke one džepne satove, Molnija, Ćale bio rusofil i nekako njih sam voleo i ajde kažem, prvi neki sat sam dobio na poklon i bukvalno sam ga nosio samo kad sam morao da ispuštim tu osobu kad se vidio sa njom, da ga stavim na ruku i to mi je bilo ono kao da imam teg na ruci. Međutim, kad sam ušao malo dublje u taj svet ronjenja, kao ajde kupio sam jedan sat, pa onda kao ovo ne izgleda tako loše, pa je onda tu bio G-Shock, jedan, drugi, treći, neki Citizen i naravno, neizbežni Seiko. Naravno. Međutim, kako već to ide kad ulaziš u nešto, krećeš da istražuješ. Sad tu se pojavljuje Jacques Cousteau, koji i čitava njegova posada na brodu Calypso, koji nose Doxe. Ja sad kao ono, wow, Doxa, ovo izgleda baš zanimljivo, krenem malo da istražujem o brendu, skapiram koji je to njihov značaj, narandžasta boja koja je jedna od mojih omiljenih, ako ne i omiljena, i to onda bilo... Što se vidi, Dux, da. Sad trenutno koji nosiš. Tako je, tu je krenula ljubav, evo traje već godinama i košta već godinama. Dobro, ali vrlo je zanimljivo, meni, kad smo prvi put pričali, za mene lično Doxa je brend za koji znam bukvalno gotovo od malih nogu. Verovatno većina ljudi i ovde ga ljudi prepoznaju, osim ovih nekih legendarnih stvari, pored toga što su recimo naši ono, djed, baka, očevi dobijali te satove za neke godišnjice, odlazak u penziju ili šta već. Ali ono što je meni zanimljivo da malo ispričaš o tom heritage-u koji Doxa ne samo ima ovde kod nas u ovom regionu, nego i u svetu. Ima mnogo zanimljivih podataka koje dosta ljudi ne zna. Ima i o tome bi mogli da pričamo sad, verovatno da napravimo tri emisije koliko je Doxa značajna. Naprimer, čovek koji je osnovao Doxu, imao je 20 godina, 21. Gde se 12 godina krenuo da radi u nekoj časovničarskoj radnji, naučio je zanat i, da kažem, napravio je svoj brend. Prvo su radili ručne satove koje su dobijali gomilu nekih onogram prijeva. Kako se svet razvijao, automobilizam, vazduhoplovstvo, recimo prvi mehanizam, to je prvi sat koji je bio ugrađen u automobil i bio Dox. Imao je rezervnu snagu od 8 dana. Recimo, to mnogo ljudi ne zna. E sad, naravno, posle su oni krenuli da, kako se brend razvijao, držali su se tih džepnih satova, krenuli su da rade ručne satove, imali su i vodootporne satove,
mnogo, mnogo, recimo, ja mislim da je prvi bio 1900, da li četvrte ili 34. Znači, nije sad ni... Duga tradicija. Tako je. I generalno, oni su bili fokusirani najviše na, znači, Švajcarsku, Francusku i Nemačku. Znači, prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, snabdevali su vojski jedni i drugi, što je ono standardno za Švajcarce, pošto oni rade kogod plati, ovaj, njima je okej. Tako da jednostavno brend se razvija u tom nekom pravcu da bi u jednom momentu pod jakim uticajem Art Dekoa i Bauhausa razvili neke te dress satove od kojih je ono najpoznatija grafik, ta linija koju ovde i ljudi verovatno su upoznati da, sa njom. I onda negde 60. čini mi se četvrte godine, kako ronjenje postaje, da kažem, iza šire narodne mase, postaje onako komercionalni sport, oni odlučuju da naprave ronilački sastav. I kreću bukvalno od nule, gde su angažovali profesionalne ronioce koji bi im pomagali u, da kažem, ono, testiranju i konstrukciji čitavog sata, gde se, ono, legenda kaže da su ronili u Ženevskom jezeru, međutim, to nije tačno, ronili su nekom drugom. Ovaj, da, lepo zvuči, lepo zvuči. Jedan od ronilaca je bio i Jacques Cousteau, koji je testirao te modele i dok se mu se toliko dopala da je on kasnije postao, to je njegova firma US Divers, postali su zastupnici za Doxa Sub u Americi. Ono što je interesantno je da su oni testirali razne boje, međutim, jezero nije toliko duboko i narandžasta boja se učinila kao najpreglednija, ajde tako da kažem. Da. Što se kasnije ispostavilo kao netačno. Aha, znači hoćeš da mi kažeš faktički da narandžasta boja nije razlog odabira te boje, nije bila dizajn, estetika i bilo šta, nego pre svega funkcionalna, praktična stvar. Tako je, tako je. To je izgledalo na tim nekim dubinama od 10-15 metara. Ona se sjajno videla, pošto je za to vreme ronilački satovi su bili ili crni, to jest cifer je bio ili crni, ili da kažem belo, ili srebrn. I oni su napravili, da kažem, revoluciju sa tim narandžastim ciferom, međutim kasnije kako je sat ušao već u komercijalnu upotrebu, onda su skapirali da, pošto narandžasta ima crveni pigment, a crveni pigment se, ko je nekad ronio, zna kako ide dublje i dublje, da jednostavno ljudsko oko gubi osjećaj za boju, aj tako da kažem. To jest ono, krećemo da vidimo sve manje i manje boja dole. I onda su posle toga Doxa je znači izbacila 69. to jest ne, izvini, 67. su izbacili na tom Basel World Fair, čini mi se, su izbacili model 300 u tri boje crna, koja je bila nazvana Shark Hunter, srebrna Sea Rambler i narandžasta Professional. Jel ta Doxa imala taj, ono, ovaj, da kažemo, deo Sub, ili su to, kad su ubacili zapravo? Od početka je bio Sub, samo je bilo bez slova T. I ovo je, recimo, ajde kažemo, ovo je reizdanje, ali ovako izgledao prvi model. Da. 300-tka koja je imala... Sub 300. Da, ispupčeno staklo, to je pleksiglas, ok, na ovom reizdanju naravno safir. Da. Ovo je doduše Aqualung model koji je rađen kao prototip. Mislim da ih u svetu tih vintage ima nekih 20-ak. Ovaj znak Aqualunga je posle odrađen samo linijski jer nije bilo pregledno. I ono što je interesantno, na primjer, za Doxu, to je Doxa Sub, kad su izbacivali taj model, znači oni su ga toliko nafilovali, aj tako žargonski da kažem, ovim tricijumom, da su bukvalno morali da idu sa onim kao brojačem Geigerovim, da vide da li je, pošto je postojao zakon koliko sme da bude radioaktivan sat, jer je period raspada tricijuma, ja mislim, 25 godina. I ono što je
bila inovacija je ovaj takozvani non-deco bezel koji omogućava roniocima da znaju koliko vremena mogu da provedu na određenoj dubini bez tih dekompresionih, ajde da kažem, zastoja, stopova, jer je vrlo, vrlo ronjenje, makoliko sad deluje kao onako, odemo u Egipat, zaronimo, ronjenje poprilično, ako se ne držiš pravila, opasno. Ja sam imao incident pod vodom koji me za malo koštao života. Da, jako je bitno, mora sve da bude precizno, možeš u svakom trenutku da pratiš gde si, šta si. Tako je, tako je. I mislim, to nije zezanje uopšte kako ljudi misle, pogotovo, znaš, kad kažu kao 18 metara, to sad nama ovako 18 metara zvuči smešno, ali 18 metara pod vodom je jako puno. Ali čekaj, onda kad pričaš i, mislim, ta priča stvarno ima smisla, treba ti pouzdan partner. Osim ako roniš sa nekim, koliko znamo, uvijek imaš nekog s kim. Tako je, badija. Tako je, jako je bitno da imaš pouzdanog partnera i na ruci. Znači, zato su tako diver satovi i izdržljivi, tako da verujem da... Tako je, i Doxa je, znači, prva koja je implementirala ovu veliku minutnu kazaljku. Da kažem, ono, oversize, pošto je satna kazaljka je faktički nebitna za ronjenje, jer pogotovo u to vreme nije moglo da se, ok, sad sa rebriderima možeš da ostaješ ono koliko god hoćeš dole, naravno moraš da praviš te dekompresione stopove, ali u to vreme kad se ronilo ono samo na bocu, jednostavno si morao da znaš koliko na određenoj dubini možeš da provedeš vremena, jer ako provedeš duže, izroniš brže, gasovi u telo, aj sad da ne ulazimo toliko u svet ronjenja, ipak je misija o satovima, može da ono čak dovedi do smrtnog ishoda. Tako da, to je ono što je Doxa uradila i bukvalno te 67. je izazvala pravi bum, znači zasenila je sve moguće proizvođače. Znači ćeš da kažeš da u tom trenutku Doxa ima najbolji diver sat. Apsolutno, da. Znači, svi koji su se bavili ronjenjem su išli ka Doxi i neka, da kažem, urbana legenda je da bi više Doxi prodato po ovim dive shopovima nego u prodavnici satova. U prodavnici satova, da. Tako je. Ono što je, na primjer, jako bitna informacija i, možemo kažemo i trivija, ali Rolex i Doxa su podeljena mišljenja ko je prvi imao helijumski ventil. Da, poznati helijumski ventil. Tako je. Prvi sat koji je izašao sa helijumskim ventilom je bilo Doxa Sub 300 Conquistador. Međutim, neko iz Doxe, da li nije bio dovoljno brz ili šta već, nisu otišli da podnesu patent za helijumski ventil i Rolex ih je sa Sea Dwellerom prestigo, dok je Doxi očigledno bio bitni ovaj bezel koji u to vreme bio ono, velika inovacija u svetu ronjenja. Helijumski ventil je jako, jako bitan, pogotovo u tom saturation divingu, jer te čestice helijuma kad čovek krene da izranja, se šire i dovode do toga da jednostavno ono staklo pukne. I oni su testirali, isto još jedna trivija, ljudi verovatno znaju za saradnju Rolexa i Comexa. Doxa je testirala na 85 metara u nekim, da kažem, ograničenim, u kapsuli, u stvari nije bilo pod vodom, nego u nekoj specijalnoj kompresionoj kapsuli su testirali taj helijumski ventil. Kapsula je bila u vlasništvu Comexa, koji je kasnije 71. potpisao ugovor sa Rolexom o saradnji. Tako da, pitanje je šta bi bilo da je neko patentirao, da li bismo sad imali Doxu Comex koja vredi 200.000 eura, kao što se kaže. A Conquistador takođe je redak model danas u svetu satova. Pa računa se da ih ima živih jedno 15-ak. Znači, već je realitet samo po sebi. Apsolutno, evo sad je Doxa konačno nabavila Conquistador i to još Aqualung, koji je ono ultra redak sat. Pričaš Doxa kao firma, Doxa kao kompanija, tako je, za njihov muzej su nabavili tog Conquistadora, ono koga su tražili godinama unazad. Znači, toliko je jedan, kada Doxa nije mogla da nađe. Da, bukvalno nisu, eto, oni nisu mogli da ga nađu i nisu pitali ono za cenu kad se pojavio čovek koji ga imao, tako da
posle toga, kako je Rolex dobio taj patent, dok se je prestalo da pravi satove sa helijumskim ventilom, i onda dolazimo do, da kažem, ovog modela, ove Doxa Sub 300T, koja, za razliku od Doxa 300, nema ovaj ispupčeno staklo, ima malo deblje kućište, da, ušrafljujuću krunicu, ima taj Aqualung. Da, koji je iscrtan, koji nije pun, kako si rekao. Tako je, ima Aqualung logo, i to je sat koji, znači, možemo da predstavimo, evo, i ovaj ženski. Da, on je sjajan, on bukvalno, ne mogu da verujem kako su spakovali ovakav. Da, 33 mm. Da, sat u, da, u... Ovo je sat, inače, moje ćerkice, čeka je za 18. rođendan, znači ima još neki 13 godina da dočeka njega, ali ona isto pa, zaljubljena u Doxu. Vredi sačekati, mislim to, da, da. I dobar entry u svet satova. Definitivno ne, ona već ono zna poprilično Doxi, zašto služi bezel i tako te neke stvari. Mislim, ovdje se može vidjeti, recimo, pošto delimo Doxu na pet, da kažemo, era, ovdje vidimo ovaj takozvani Doxa Sail Ship, koji je na oba ova sata, narukvica je identična, i taj, da kažem, prvi vintage period je bio do, ja mislim, 1970. kada Doxu preuzima Synchron. I sad ovdje imamo vintage Doxa Synchron Sea Rambler, također Aqualung, koji je verovatno najređi Aqualung koji možda da se nađe. Razlika, evo ga, Synchronov logo, drugačije je narukvica, da. Kućište je deblje i krunica nije na šafljenje. S tim što u to vreme Doxa, to je bilo malo i ono štap i kanap, kad je bio taj tranzicioni period između te, da kažem, između vintage perioda i Synchron perioda, dok se recimo proizvela neke modele koji su imali krunicu na šafljenje, koji su imali ovakvu narukvicu, jer su koristili ono što je ostalo iz proizvodnje. Neki period između, tako bi se rekao. Tako je. I sad, dok se, znači, najpoznatija po tom modelu 300T, vi sad ovdje u prodavnici možete da dođete i da kupite reizdanje tog modela, koji je u stvari kultni model. Da. Ovo što ti nosiš na tvojoj ruci... Da, ja sam baš sam zadovoljan. ...je Doxa 200T, koja zapravo nije spadala u kategoriju Doxa Sub. Međutim, 64. su oni izbacili sat koji je bio vodootporan i koji je nazvan Shark Hunter, i bio samo u crnoj boji. I onda je Doxa, kada je došao taj novi management 2019. izbacili su prvo taj kao model koji je bio limitiran na 130 komada. Da, ovo žuta boja, baš sam ti rekao, prvi put nosim ovako, da kažem, skroz žuti sat. I taj sat je, recimo, ja znam ono koliko postoji fanova kod nas, ne znam, Seika, Longina, ovaj sat u cenovnom rangu od 1000 eura, niko ne može da mi kaže, imao sam gomilu Seiko satova, niko ne može da mi kaže da je bilo koji Seiko od 1000 eura bolji od ovog sata. Čak ono, pet klasa bolji sat. Tu je samo pitanje ono, percepcije ljudi da se prebace, jer mi smo onako malo kao narod, ne volimo nešto što je, a nešto kažem novo, jer ovo nije novo, da, nego sam, nešto što je nepoznato. Da. Što nam je nepoznato i ne znamo puno o tome, i odmah kad kupiš sat, odmah razmišljaš, jao, ako ga za dve godine budem prodavao, kao koliko ću da izgubim. Mislim, sat treba kupovati ako ti se dopada. Apsolutno. Ali rekao smo lepo na početku, Doxa stvarno ima ozbiljan heritage i ovdje u Srbiji je razloga zašto i radimo ovu epizodu, emisiju, i upravo da upoznamo i neke mlađe ljude sa brendom. Reci mi, Doxa je krenula onako iz nekog funkcionalnog aspekta, uzela jednu određenu industriju, ronjenje, po meni ono, jako dobar izbor za njih, posebno u tim godinama. Napravili su, kao što si sam rekao, vodeći i najbolji ronilački sat u tom periodu. Kako Doxa se razvija posle? Kako vidiš ti taj neki razvoj? Doxa uporedo radila i ove, da kažem, modne dres satove, kako god da ih nazovemo. Radili su, na primjer, i fligere sa sjajnim mehanizmima
unutra, ali jednostavno fokus ljudi je bio i ono što po čemu je Doxa bila pre svega u svetu prepoznata, su bili ti diveri. Synchron era traje do neke 78. godine. Oni znači ništa nisu menjali, bukvalno su samo uveli žutu boju. Kućište, narukvica, sve ostajalo isto, izbacivan je samo model 300T. Takođe, ono što je bitno, je sad ova druga kutija. Evo, zove. Da. Što sam zaboravio da kažem, da, 69. Tako je, izbačen je i Tigraf. Šta je specifično kod ovog sata? Specifično kod ovog sata, ajde prvo ću reći o vintage modelu, što ima neki mehanizam koji sada niko ne može da servisira. Zvuči poznat. Znači, javio mi se jedan, ne mogu kažem prijatelj, ali svi mi smo kao ono neki poznanici koji smo u tom svetu Doxe, koji je kupio vintage 200T Graf i bukvalno je godinu i po dana tražio neka dva zupčanika za mehanizam. I Pete Millar, koji je napisao gomilu knjiga o Doxi, mi je javio kao je, ima jedan Tigraf vintage, sve full set, ono kutija, još i cena bila onako pristojna, oni idu, vintage ide 10 do 12.000 eura otprilike. Ja sam ga pitao šta ti misliš, on kaže, znaš šta, s obzirom gde živiš, ne bi ti preporučio. Tako da sam odustao od toga, a taj sat, znači koji je izašao 69. je, što na primjer, ja mislim da ono, 99,9% ljudi koji iole prate malo i upoznati su sa časovnicima, ovo je posljedno, svi pričaju ono, ne znam, o Moonwatchu, priča se o Bulovi, ovaj model je posljednji sat koji je bio na Mesecu. Nosio ga je astronaut, posljednji čovjek koji je hodao na Mesecu je nosio Doxu 200 Tigras. A ovaj novi model, da kažem, to reizdanje, je specifičan po tome što je Doxa u svom nekom magazinu, pošto je Doxa, ono, toliko luda firma, našli su u magazinu 300 mehanizama, on valžu 7753. Očistili, servisirali i izbacili ovo 2019. godine za godišnicu, ne znam, 50 godina. Ozbiljan napor da tako nešto... Kako ne, kako ne. Mislim, meni je ovo jedan od omiljenih satova, što je lep, što je funkcionalan. Napravili su ga jedan kroz jedan, sem narukvice, sa tim vintage modelom. Navijač je 60... Da, Doxa kronograf, meni je bilo malo iznenađenje, znaš. Mislim, ja nisam ni blizu poznavala za Doxa kao ti, ali kad smo pričali malo pre emisije, kad si mi rekao i kad si mi pokazao sat, ja sam rekao, wow, kao Doxa kronograf. Ovo... Nisam mogu da zamislim kako to možda izgleda, stvarno izgleda sjajno. Doxa, pričali smo malo pre o ovom ženskom modelu, ja sad... Za čerkicu sam, ono, kupio sam, ne znam, imam četiri neka ta ženska sata, dva su, da kažem, ova identična. I kasnije, kad je Rick Murray preuzeo Doxu, tamo ko je 2000-te, recimo, ne preuzeo, nego je krenuo da radi sa submodelima, oni su našli nekih 100 kućišta, kao od ovih matorih, napravili su drugačiju narukvicu, bolji mehanizam, bolji bezel i izbacili su isto neku limitiranu seriju. A sve ovo što mi pričaš, onako ne deluje mi toliko na industriju satove, smo navikli na proizvođače da budu malo sporiji i tromi. Ovo što mi sad ti pričaš deluje mi dosta agilno. Znaš, ušli smo negde, našli smo 300 mehanizama, očistili smo ih, izbacili smo seriju, izbacili su sjajan sat. Znaš šta, ja, ono što jako ja, na primjer, volim kod Doxa je što nisu deo neke, tipa kao Swatch grupe. Doxa je u vlasništvu trenutno Jenny Family, to je sad ko kad bi se nas troje četvoro okupilo, doneli smo odluku, pravimo ovakav sat i to je to, nema da ono, jedan je nacrto, pa to sad ide nekom referentu, pa ovaj šalje direktoru tamo vamo i čeka se 3 godine na to. Tako da, jednostavno, funkcionišu brzo, mogu da se brzo dogovore,
I to je to. Sada da se vratim dalje na istoriju. Iz Synchron ere, Synchron prodaje Doxu Aubrey-u. Aubrey od 78. do 83. Čekao sam da izvadiš taj. Da, ovaj sat znam da ti se jako dopada. Možeš da nam kažeš o njemu? Pa prvo ću reći o Aubrey eri, koja je, znači, potpuno, to je najluđa Doxin era. Oni su izbacili, ja mislim, jedno 40 različitih modela. Različita kućišta, pobegli su do tog klasičnog kućišta koje Dox ima, naravno izbacivali su i 300T, ali pa su, ne znam, radili sad sa krunicom na levoj strani, kvarcne su radili. Međutim, urađeno je jako malo modela. Ovaj sat koji je pandam, recimo, iako je kvarcni ovakav je rađen automatik, samo je kućište bilo deblje, on je pandam ovome što sada može da se kupi 600T. I ovaj sat je, znači, bukvalno sa kraja proizvodnje, ima tu neku oznaku, znači nije kao svaki koji ima srebrni cifer da je onako brendiran kao Sir Rambler, nego mu piše LM. Da. Što do sada, evo, poslednje dve godine pokušavamo da nađemo šta je značenje toga LM, niko nema pojem, čak ni Dox. Znači, toliko je, da, to mi je bilo zanimljivo, toliko je redak sat da ni sama Doxa ne zna puno. Toliko su luda kompanija. Pazi, ja sam se evo sad pripremajući se malo za ovaj razgovor, pošto sam evo, moja kolekcija, ajde, možda će i neskromno da zvuči, ali je realnost, verovatno jedna od najjačih u svetu, u Evropi sigurno. I čuo sam se sa ljudima iz Doxa, kroz ovih godine koje ja skupljam Doxa, postali smo, što se kaže, na ti. Ja sam im eto konkretno i pomogao da nađu tog konkvistadora i pričali smo. Ja sam ih sad pitao, ok, ajde recite mi koliko je Doxi isporučeno švajcarskoj vojsci, koliko je Doxi armiji isporučeno. Oni su imali neki ronilački specijalni tim, ono koji skakuje iz helikoptera. Kad gledaš Armi, ja ono pomislim na ovaj... To je to, da. I pitao sam ih koliko ste isporučili, pošto je Doxa radila i za francuske ove ronioce, specijalce Marine Nationale. Oni su rekli, ne znam koliko smo isporučili. Znamo kao samo da smo isporučili 150 ovih 300T švajcarskoj vojci, koji je generalno bio isti kao ovaj komercijalni koji se prodavao, samo je na casebacku nije imao taj Doxa ship, nego je imao onaj švajcarski krst, ne znam, tri slova i broj čoveka kome je, to jest pod kojim je zaveden. Tako da oni gomilu tih nekih informacija nemaju. Doxa Army, i to je tek skoro je izašlo u javnost, pošto je to moralo se čuva, ne znam, 50 godina u tajnosti, da su oni imali tu neku specijalnu jedinicu. I negde se smatra da je ovih Doxa Army uređeno 150 komada. Oni su inače bili nekom ludom metodom, nešto katram, pa su... Ovo je tvoj, što ti imaš, ovo je od keramike. Ovo je keramika, to je reizdanje, o njemu ćemo posle malo da pričamo. Taj vintage, tim nekim specijalnim procesom je pravljen da bude kao što ovo što mi sad zovemo PVD, bio je crn. Međutim, toliko se brzo grebao da sad ne možeš da nađeš, em što su retki. Bez ogrebotina. Znači, kad nađeš, ne bez ogrebotina, nego potpuno skinuto ta crna boja. Ali u suštini, jako bio zanimljiv i kvalitetan sat. Isto tako je Aubrey isporučio za Marine Nationale, isporučio žute Doxe. Rekao sam i zbog čega, jer su oni išli ekstremno duboko, a ta boja se najviše vidi. Za njih su specijalno radili deblje kućište i ovi markeri gde je bila luminacija su bili širi. I njima su isporučivani satovi, znači samo kućište, gde su oni, pošto Marine Nationale je poznat po onim svojim narukvicama koje su sami pravili. To je zanimljivo. Da, njima je isporučivano tako. Eto, kažem, kad sam pitao koliko je isporučeno tih
Oni kao, nemamo pojma koliko je ovih napravljeno, nemamo pojma. Dobro, možda olakšavajuća okolnost za njih je, sam si je rekao, postoje toliko dugo. Imali su, sam si je rekao, pet nekih faza i vrlo moguće da zbog svega toga je jako teško doći i do podataka i do svega. Samim tim to čini Doxu kao brend, barem meni, u mojim očima, zanimljivim. Jer postoji nešto, ti sad vidiš, ja smatram Pit Millara mojim gurom, jer šta god od tih vintage ja nađem, šaljem njemu, on mi kaže da to je okej ili nije okej. Sad smo se skoro šalili da on meni kaže, kad sam izbacio kao celu kolekciju, šta imam se, on je rekao ono, više nisam ja Doxa Guy, sad si kao ti. Kao i ono, kao konačno si mi skinuo barem 50 ljudi, pošto sad se meni javljaju da me pitaju, e, šta misliš o ovom modelu, o ovom, onom, a ja nisam toliki poznavalac kao Pit. Ok, naučio sam gomilu stvari od njega, ali imam čovjek koji je napisao, koliko je mislim, 6 ili 7 knjiga o specifično Doxi, bukvalno zna i svaku perioda, kakva je narukvica bila, zašto je ovo ovako, zašto je ovo onako. Mislim, te narukvice na vintage Doxi, to je nešto, po meni, narukvica kakva nikada više neće biti napravljena. Najbolja narukvica koja je ikada napravljena za, ajde reći ću ono, da se ogradim za neki diver. Znači, mikro podešavanje ovako, rastegljivo na ruci. Znači, jednostavno, o udobnosti da ne pričam. Znači, sa ovim sada to ne može da se poredi. Mislim, kao što obično ono kažu, znaš, kao imao sam ono obodin onaj frižider, kao koji mi dan danas traje, ovaj, beko mi je rikno, posle 2 godine. Da, to je, generalno, stvarno brend ima izuzetno dugu tradiciju, ali ako bi sad mogao da gledaš kako to izgleda danas ili posljednjih 10, 15, 20 godina, šta brend radi i kako radi, ono, evo, kod nas su se vratili, ajde, mogu slovno da kažem, na velika vrata, mi smo trenutno se nalazimo u Vestu 65, u prodavnici satova Kazimirova. Meni je izuzetno drago što konačno ljudi mogu da kupe nove modele Doxa i super mi je da spojim ovaj moment što ti pričaš deo istorije sada sa ovim novim, ali pričao si mi ovdje još nekim modelima, recimo meni jako zanimljiva priča s ovim crnim modelom i Robinom Williamsom. Da, ajde nju ćemo ispričati posle, samo da se, na primjer, Doxa je, znači, od 83. Doxa Sub, od 83. do 2000. 2002. je bila potpuno mrtva. I tu se pojavio Rick Murray, koji je čovjek radio, znači, nema veze sa satovima, radio u Microsoftu, prodao je, ne znam, neke svoje akcije, uzeo lovu i otišao kod ovih iz Jenny Family i rekao, ja hoću da oživim Doxa Sub. Kupio je Synchron, kupio je Aquastar imena, i otišao kod njih i rekao, ja hoću da oživim brend. I oni su ga, ono, 2 godine su ga lerali, kao, nema šanse, ajde vidimo šta, kako. Da je na kraju došlo do toga da će on sam finansirati proizvodnju. I sve se prodavalo online. I ovo je, znači, prvi model koji je, da kažem, u toj četvrtoj eri, takozvanoj Murray eri, izašao. U isto vreme je izašao, znači, identičan model ovome, samo ovde, recimo, na sekundari nema luminacije, nema ovog ronioca. Znači, ovo je Sea Hunter modela, običan je bio samo ono kao 300T. I to je jako brzo rasprav ljudi kad su videli da Doxa kao opet pokreće, da se opet pokreće rasprav, da to je ono bukvalno, ja mislim, u 2 meseca. Što je atipično, je ova narukvica. Da, narukvica je drugačija. Da, ne znam kako zovu, ono, bicycle ili bike chain, tako nešto, ili leather, kako god. A kazaljke su malo drugačije, ali je, na primjer, isto korišćen tricium za ovaj sat. I tada? On je uzeo, ne znam kako je došao do toga, i korišćen je tricium. I recimo, urađen je samo ovaj professional. Bio je limitiran na 1000 komada, prvi koji je urađen je dat poznatom piscu Clive Cussler, koji je u principu, verovatno i najzaslužniji, što je taj neki duh Doxe ostao živ, jer njegov fiktivni junak Dirk Pitt, u svakom romanu može da se nađe barem jedna rečenica, Dirk Pitt je pogledao na svoju naranđastu Doxu, spašava svet.
Mislim, i po njegovim knjigama je snimljen film Sahara u kojem se takođe pojavlja Doksa. Šta je interesantno za Clive Cussler, on je radio u prodavnici ironiločke opreme. Znači, opet se vraćamo na početak. Ide možda sa teme na temu, ali mislim da su to neke zanimljive stvari. Clive je radio u prodavnici ronilačke opreme. I kada je odlučio da će se posvetiti samo pisanju, na poklon od svojih saradnika je dobio narandžastu Doksu. Koju je posle prebacio da je nosi Dirk Pitt. I onda je Clive poslao svoju Doksu na servis. U Doksu i ona se izgubila. I našli su je posle 3 godine i vratili je čoveku. Tako da je Clive Cussler jako zaslužen za, da kažem, ono, držanje tog nekog plamena Doksa i posle za neke modele. Znači, ovaj 300T je bio prvi model, posle je izašao 250T koji je bio katastrofa. I onda Doksa kreće da se diže sa modelom 600T, koji nema veze sa ovim modelom koji se sad prode, nego ima isto kućište kao, vratili su se, znači recimo kao, što je 1200T, samo nije imao helijumski ventil, malo je imao 60 ovih, nije 120, nego 60 klikova na bezelu. I u suštini to je bio jako, jako uspešan model. Ajde sad da vidimo šta sledeće, ovaj koji je tebi jako zanimljiv. Jest. Jako je za mene ono prevelik sat, meni lično, ali mi se svidjelo onako dosta je robustan i jako, jako impozantno izgled. A onda si mi ti ispričao priču koja je... Tako je. U to vreme Doksa se prodavalo isključivo putem interneta. Može se reći da su oni kao ono začetak ovih mikrobrendova. Čekaj, hoćeš da mi kažeš da je Doksa fokusirala svoj biznis isključivo online? Tako je. A koja je to godina, recimo? To je 2002. treća. Čak se tad upisao fakultet, svakom pazi, čast. Doksa je ušla u radnje tek sa ovim novim menadžmentom, znači u poslednje 3 godine možda. Sad ih ima u preko 150 onako velikih prodavnica. Što do tada znači da možda dođeš da vidiš sat, ali dosta hrabar potez za to vreme da ideš sam. Da, bukvalno se samo online. I postoje jedan Doksa forum gde su ljudi bukvalno pisali je, mi bismo želeli da vidimo ovo ili ovo, želeli bismo da ovo bude bolje. Postoji, pošto ja sam zaljubljenik u ove PVD satove, gomilo ljudi nije, valjda plaše se od ogrebotina, i bukvalno imam sve sem jedne Dokse koje je izašlo u tom, u PVD-u. I oni su izbacili model 1000T Shark Hunter sa crnim ciferom. I neki tip je uzeo, otvorio ga i ubacio narandžasti cifer od 600T i postavio sliku na forum. Rik se oduševio i uradio je... Znači, hoćeš da kažeš da na konto neke egzibicije korisnika... Tako je. Ja sad ponavljam, okačene te slike na forum, neko je vidio i rekao, ovo je super, aj sad ovo krenemo da pravimo. Da. To mi zvuči... To je meni taj duh Doksa. Da. I oni su izbacili, to je jedan od najređih modela, imaju samo 70 u svetu. Nisam ih doneo ovde. Šta više, napravili su limited edition od toga, ono, da kažeš. Sad koji nije limitiran, ali su ih napravili samo po 70. Uh-huh. I to se zna, ono, postoji zvaničan podatak, ja imam i jedan i drugi. Mislim, možda sam ja ono, ne znam, kompleksaš, ali meni je super da... To se zove kolekcionar, ali... Okej. Okay. Ali da imam to nešto što je, da znaš, imaš sat za koji znaš da ima još 69 ljudi u svetu. Od ovih, ne znam, 7-8 milijardi koliko nas ima. Imaš ti i ređe satove, ali da, to je definitivno... Sad da se vratimo na ovaj sat. On je nastao upravo iz toga što su ljudi tražili. Tražili su da ima, da narukvica bude kačena sa šrafovima, da ima ojačanje, da ima helijumski ventil. Vodootpornost mu je do 5000 stopa, da bude malo ono, što se kaže, čanki masivniji, i da luminacija bude dobra. I oni su napravili ovaj model. Međutim, ovaj PVD se jako slabo prodavao. I urađeno ih je nekih 50-ak. I ja sam naišao na nekog Italijana koji je prodavao ovaj
ovaj sat stavimo na oglas otprilike godinu dana. Niko nije hteo da ga uzme. Kažem, opet, nije mi jasno zašto ljudi beže od tih crnih satova, ali okej, ja ih volim. I dogovorili smo se kao za cenu, meni stigne sat, sve super, da bi posle nekih 6 meseci se održala aukcija, negde čini mi se da li New York, satova glumca Robina Williamsa. Jedan od satova je bila Doxa 5000T, takozvani Milk Shark. I od tada, taj sat je prodat, ja mislim, nekih 12.000 dolara, od tada cena ovog sata ide duplo i ne možeš da ga kupiš više. Niko neće da ga proda jer postoji, ono, Robin Williams je da. Nosio da, sat. Legenda. To da, to kako samo jedan taj promeni faktički ne samo cenu sata, nego i onda ljudi ne žele više da ga prodaju. Da, to je, mislim, okej, i ljudi su ono, mislim, svi smo mi malo specifični kada ono vidiš da je nešto egzotika, kao odmah poželiš da to imaš. Ovo je još jedan model, ovo je 750T koje recimo, on je pandan sada satu koji ovde može da se kupi, model 1500T po dimenzijama, po svemu, s tim što je ovo limitirana serija na, čini mi se, 250 ili 300 komada, isto je Sea Hunters, koji je rađen, ne za Clive Cussler, ali, ajde kažemo, njemu čast. Čast, da. Sea Hunters je jedina knjiga koja nije fiktivna, nego je on tu opisivao njegove avanture sa svojim brodom, ovaj, gde su otkrivali raznorazne olupine i tako to. I ovo je, recimo, jedina doksa koja ima i sekundaru narandžastu. Znači, što jeste zanimljivo. Da, fenomenalno. Ja obožavam, recimo, ovaj sad. Plavi cifer, narandžasta sekundara, ja mislim da nema nikada, ne možeš ikada pogrešiti. Pa da, to je ono... Da. Drugi, ajde da kažemo, znači, identično je kućište, s tim što imamo još jednu krunicu, to je Doxa 750T GMT. Isto ih je napravljeno po 250 komada, rađeno u 4 boje. Crna, žuta, plava i narandžasta. Ja imam narandžastu i crnu, ali da ne donosim ono sve narandžaste satove, odabrao sam da donesem crni. Izuzetno tražen model sada, maltene ono, nemoguće ga naći i ako se nađe, to su neke cene 4-5 hiljada eura. Ja sam našao ovaj konkretno u Švedskoj od nekog bivšeg ronioca. Narandžasti sam našao u Americi i to se bukvalno pojavio na forumu. Kad se nađe tako nešto, nema cenkanja. Dobro, zato što je već retko i, da, i ako bukvalno, se cenkaš, čovjek će kaži. Da, reci mi samo gde da ti uplatim lovu i to je to. Da. Ja možeš da ga pošalješ za Srbiju i tu je kraj priče. Ovde vidimo još jedan žuti, vidi, meni je onako vrlo, vrlo zanimljiv model. Baš sam ovde komentarisao sa gospodinom Savinom. Ovaj Army model koji kao da izgleda da je iz jednog komada pravljen. Army ćemo za kraj da ostavimo. Da, ja sam nestrpljiv. Da, ti si nestrpljiv. Moramo sada da uzmemo i da predstavimo... Dobro, znači, Tiffany, da. 1200T. Jest. E sad, ovde imamo... Ne zna se ko je lepši. Ovo su identični satovi. Oba su 1200T, međutim na ovom piše 300T, Diving Star, Poseidon. Stavljeno je 300T kao omaž vintage modelu koji su uradili u saradnji sa Poseidonom. Poseidon je inače švedski proizvođač ronilačke opreme i ovih je urađeno samo 300 komada, veoma, veoma poželjen model među kolekcionarima. I imamo Tiffany. Popularni Tiffany. Popularni Tiffany, s tim što ga mi zovemo Aquamarine, koji skupljamo dokse. Za njega, na primjer, zanimljivo, što nije imenovan Aquamarine, kao što se imenuju sada u ovoj boji, već Professional. Svaki sat koji je rađen u saradnji sa Cusslerom je imenovan Professional. Iz nekog razloga, nemam pojma iz kog. I sad, ti znaš kako je pre
godinu, dve se digao ceo hype oko te kao Tiffany boje, ovo, yes. Ono... Boga mi i dalje traje. I, okay. I dalje traje. E, ali vidiš, dok se ovu boju imala pre 15 godina. I to ono što ja pokušavam ljudima da objasnim, da je Doxa toliko u nekim stvarima bila... Napredna. Ispred svog vremena, samo što ljudi to, nažalost, ne znaju. Oni verovatno se uhvate, ne znam, za Rolex kao Tiffany. Ja misliš da je Doxa tu propustila, da je mogla to malo agresivnije, te neke stvari? Pričao si za ovaj helijumski ventil, pričao si za... koliko su propustili možda da registruju taj patent. Ja misliš da su možda propustili taj moment i te neke sekvence da bi možda danas bili još... Je, znaš šta, iskreno da ti budem, u to vreme dok se imala jako loš marketing i to, ovo je znači isto sad iz Mare i Ere, on je pandam ovom 300T koji sada može da se kupi, koje po meni, za ljude koji žele da kupe Diver, ako mogu da izdvoje malo više novca, on je oko 2200 eura, po meni ne postoji bolje Diver za te pare. I koji ima neku priču da. Iza sebe. 300T je znači minus narukvica, identičan vintage model. Tako da, ako neko želi, naravno, jako malo ljudi će... opet se ograđujem od toga, imam, pošto sam ja pre Kazimirov bio nezvanični uvoznik za Doxu, ovaj, ima par ljudi koji su se ozbiljno navukli na brand i sad je ono, iz fazona je, idemo da kupimo ovo, jel može da se nađe ovo. Oni jednostavno, pitanje je koliko bi da su oni tad gurali kao je, mi smo, ne znam, Tiffany izbacili, nisu bili toliko veliko ime, kao na primjer kad Rolex izbaci Tiffany Dial, onda svi kao krenu da balave. Na to misliš, jednostavno... jačina brenda zapravo određuje ovaj, po čemu će ljudi pamtiti. Ovaj, sad, ovo si lepo rekao, oni su to imali, šta si rekao, pre 15 godina. Ovaj, što je stvarno jedan dugačak period. Ali dobro, mislim... dobro je, i opet kažem, zbog toga mi je drago što danas ljudi mogu da vide i da dođu ovde ovaj, u Kazimiru i da vide Satoje, da vide brand i da čuju nešto zanimljivo. Mnogo se zanimljivo stvari, rekao. Smo nešto propustili od... Propustili smo milijun stvari. Milijun stvari, ja. Ali jednostavno, rekao sam, ono, emisija bi trajala verovatno do preksutra. Ovo je isto, na primjer, limitiran, to jest... Sve ovde što imam su ti da, neki limitirani... Da, provario sam, svi satovi su pravljeni nekim, pa najviše 200-300 ono, komada, da kažemo. Čak imaš eto neke satove koji su pravljeni u svega par komada za koje ni dok se ne zna. Tako, tako da su je. Svi modeli ovaj, poprilično retki. Pa jesu, mislim, meni to je bio neki, da kažem, cilj. Ja sam krenuo od, ne znam, 300T, 1500T, i onda jednostavno kako malo upoznaješ brend, krećeš da juriš to nešto što je egzotičnije. Opet kažem, nekako mi je ovakav sat, postoji još jedan u Srbiji koji je kod mog prijatelja. Ovaj, ja sam mu ga nabavio jer je on želeo baš taj model. Za ove druge, recimo, ne znam da ih neko ima. Ime, da. A reci mi, kako nabavljaš satove? Mislim, svi smo svesni ovaj... da ipak treba ozbiljno nekad da sicimaš da bi došao do nekog za tebe ono holy grail sata, ono sata koji od uvek želiš, znači možeš malo da nam kažeš o tome, meni su uvek zanimljive te priče koliko se ljudi se sicimaju oko toga. Pazi, sad kad bi ti ono pričao, evo rekao sam, ovo je došao iz Švedske, ovo je došao iz Engleske, okej, okay, Armi ćemo posle, ovo je došao iz Nemačke, ovo je došao iz Švajcarske, ovo je došao iz Italije, ovo je došao iz Italije, ovo je došao iz Nemačke, Izrael, znači, ono, Francuska, 15-20 zemalja. Ali bukvalno. Kako forum i internet, društvene mreže. Tako je, Instagram, Facebook i to je to. Mislim, mene su sad već ono kao i prepoznali po tome da sam kolekcionar i onda... I sami ti se javljaju. Mi volimo da to ostane ono što se kaže u krugu familije. Da. Jer postoje ljudi... sad pričamo, ajde da kažemo, o nekim investicijama u satove. Ljudi su spremni da uzmu, da čekaju Rolex dve godine da bi zaradili 1000 ili 2000 eura, ono, ako ga prodaju na tom nekom crnom tržištu.
Recimo, evo, konkretno, ovaj model je pre dve godine mogao da se nađe za 1800 do 2000 eura. Sada ne može da se nađe ispod 3. Da. E sad, procentualno, da, kad uzmemo i kad gledamo, jest, koliko je to, da ne pričamo o ovom satu koji je skončio, da, za 100%. Da. A reci mi, ti skupiš dugo doks. I ovaj, to je sad se već meri, može se kaže, u desetinama godina ili... Pa nije su desetine godina, ali... Ali ajde, da, htio sam malo da zvuči da skupiš stvarno dugo. I ovaj, mislim, ovo, ja nikad, iskreno ti kažem, kolekciju od jednog brenda, jednog proizvođača nikad nisam vidio ovako na jednom mestu. Kakvi su ti planovi za dalje, nadalje? Rekao si, čerki si ostavio sat. To mi je baš drago da čujem pres više satova. Da, znači, četiri komada. Da će ona nastaviti ovaj, da će nastaviti to. Kako ti razmišljaš? Kako vidiš? Jel planiraš da ideš u neke druge brendove? Ostaješ veran Doxy? Ne, pa ostajem veran Doxy. Znači, za ovu kutiju mi fali, čekaj, ovo, moram da pokažem. Da. Znači, ovo je bio komplet koji sam čekao jedno dve godine. I, znači, potpuno suluda priča, čovek iz Škotske, znamo se, nabavljao mi je neke dokse isto za ljubljenik, ali on skuplja razne brendove, a znam da mu je sat u min stanju, da ima komplet sa ovim nožem, sa knjigom. I jednu godinu i po dana smo mi pričali, ja ga nagovaram, hoćeš da mi prodaš, neću, lomiš, nema šanse. Lomiš ga, što bi se rekao, lomiš ga. I samo jedan dan mi se javlja, imao sam neki problem, poplavila mi se kuća. Ja rekao, pa, je li doksa na prodaju? E pa kao, jeste. I eto, tako je nečija nesreća bude tuđa sreća. Da, tako to obično bio. Da. Da, ali ovaj nož mi je, na primjer, nešto što mi ono... Dobro, mislim da je došlo na pravo mesto, pošto ti si ono, doksa only kolekcionar. Pa da, i evo sad ovo je bukvalno, znači, Aqualung kutija i fali mi vintage Aqualung Shark Hunter, da upotpunim sve to. Znači, i onda to posle... to je neki sad model sledeći koji... Znači, to je nešto što, znači, ono, mi je kao prioritet. Ja sam to stavio kao prioritet u poslednjih godinu dana, pa sam kupio dva neka druga modela koja su iskočila. Kako to obično bilo. Tako i pada. Da, naravno. I onda ću posle ovde doći, kad dobijem neku finansijsku injekciju, da vidim carbon Aqualung, jer to bi onda, znači, potpuno upotpunilo kolekciju. Kolekciju. I sad ćemo pričati o tvom... Da, o tvom. Ne, ovo je meni sad, izvini sad, evo, pričali smo baš, Savin i ja, baš me ostavi utisak. Bukvalno sad, kao da je pravljen, eto ja sad, možda malo laički, kažem, iz jednog komada, jednog dela, cifer meni predivan. Ove kazaljke fantastične, ti si mi rekao da je od keramike, pod rukom, to je već onako, tako je. Baš je onako dobar osjećaj. Kako si ga nabavio i šta predstavlja ovaj sat, koja je specifičnost oko ovog? Sad ću ti reći, ovaj sat je onako, ima i malo komičnu priču kako sam došao do njega. Ovo je sat, da kažem, iz ove najnovije ere. Uh-huh. Kad je došao novi menadžment, kad je Jenny preuzeo svoje, kad su rastali sa Rikom, znači on je 200 tigram. I ja sam dugo znao da Army izlazi. Čak sam i video render. Rick Murray je izbacio sinhron military nekih godinu dana pred Oxe. Međutim, nije bio Swiss made. Rick i ja imamo neki kontakt, ali ono, to je baš nešto ovlaš. Ja sam mu rekao, izvini Rick, iako je maltene identičan sat, ok, nije od keramike, ono, odrađen je metal PVD i, mislim, 500 u PVD-u, 500 stainless steel. Mm-hmm. Unutra je bila ETA, ali nije proizveden, nije ono Swiss made. I nije ono COSC, kao što je recimo ovaj. I ja sam rekao, Rik, izvini, ali ja čekam Doxu, znam da rade na tome i čekam ih. I dok se objavljuje da izlazi, ja sam limitiran je samo na 100 komada. U celom svetu. Ovaj je model. Gde je Gomil otišao, on je rađen sa Watches of Switzerland, oni su jedan od najvećih distributera satova u Americi. Znači, otišlo je nešto tamo, nešto u Evropsku uniju i sad to izlazi i ja ne mogu da ga kupim odavde. Da, to je jedno. I zovem, okej,
to nije meni bio problem. Zovem ja mog drugara Makija, koji mi je generalno sve ove satove i kupovao, pa smo se posle nas dvoje, evo, koverta. I zovem ja njega i on pokušava da uplati. Sat je 4400 eura. Njemu limit na kartici 3. Kaže on, idem do banke da dignem limit. Silazi dole, zove me, pukla mi je guma na biciklu. Znači, sve što može da pođe po zlu, polazi. On odlazi do banke, diže limit, ne može sa telefona da plati. Vraća se kući, ide na komp, sold out. I kaže on, znam koliko si želeo krevo, ono, malte ne, sa suznim očima. Ja rekao, ništa, sredit ću se. Zovem doksu, kažem, Borise, slušaj, znaš da sam hteo armi, kaže, daj mi 5 minuta, imamo 2. Kao, koji ćeš broj? Ne znam, bio je, ne znam, 92 i 88. Ja rekao, 88, to je to za mene. I, ovaj, i tako se dobio. Da, dobro, znači, dok se u principu tu ispala cool. Pa, mislim, mi smo, imamo ono, kažem ti, neki super odnos, malo mi... Pričamo to, izvini što te prekidam, stalno pričamo to koliko bi ipak brendovi trebali da imaju stvarno taj dobar stav, posebno prema kolekcionarima, ljudi koji stvarno najviše vole brend, znači najvećim fanovima. I ovo mi je super primjer što si ti, ok, pokušao si sam, nisi teo nikog da cimaš, puka guma na biciklu, limiti, svašta se nešto izdešavalo, nije na kraju dana ni važno, ali si ti niko krenuo, ste rekli, evo, ostala su nam dva, možda biraš broj, meni je to baš cool potpis. Pazi, reći ću ti još jednu stvar, ja sam kupio još jedan armiju posle, znači ne ovaj limitirani, nego sam kupio ovaj, da kažem, što je izašao u slobodnu prodaju, sa zelenom, ono, kao Hunter's Green, sa zelenom narukvicom i bronzanim bezelom. Bio sam mislio za ona, ajde da ga uzmem, pa da vidim. Ja se oduševio tim satom. I sad, evo, ljudi koji ovo gledaju, ako su stigli do ovde, ako me neko pita za savjet šta da dođem da kupim ovde, ja bih rekao, ako imaš do 1000 arke, idi na 200T, nećeš pogrešiti sigurno. Ja ga nemam. Odličan je, stvarno, ja sam... Sad je, znači, za pare koliko košta, vrhunski. Da. Sad ja ga nemam. Iz opet tog mohira, jer nije limitiran. Jeste. Ako imaju malo više para, ja slušam sad neke priče, ne znam, Oris, ovaj, da ne ispadne da pljujem neke druge brendove, ali meni Oris i Doxa ne mogu da se porede. Ko ima nešto malo više love, neka uzme 300T ili neka gleda Army. Army je potpuno specifičan sat, znači sa ovim ciferom, s ovim narandžastim kazaljkama. Super, super, nema. Hvala ti puno na... Ovo je bio jedan stvarno lep razgovor. Ja sam iskreno mnogo naučio. Znao sam o Doxi, ono što smo ti ja pričali preko naših starih, hajde, ako mogu tako kažem, a sad s tobom sam skapirao ko je to zapravo heritage, kakav je background. Hvala ti još jednom, pre svega, što si se odazvao pozivu da dođeš da... Hvala vam što ste me pozvali. Da gostuješ ovde, stvarno hvala i prodavnici Sato Kazimirova koja nam je omogućila da ovde snimimo baš na mesto gde se prodaje Doxa ovde u Beogradu u tržnom centru VS65. Nadam se da vam je ova emisija bila dobra, da ste nešto naučili kao što sam i ja naučio i vidimo se u nekoj sledećem otkrivanju kolekcije Satova. Ćao.